A s druge strane, znate zašto klinci ne znaju više pisati? Jer nitko od nas više ne piše, jel tako? Svi smo na porukama, svi smo na tastaturi, niko više ne uzme olovku kemijsku i nešto napiše. Buraz, ja to znam, ja sam onak lijepo pišem. Ali ja znam, kad ja dođem u Zagrebačku banku, kad pišem neki novac, kad mi žena kaže, molim vas, potpišite se na onaj mali ekrančić sa onom digitalnom kemijskom. Ekrančić koji je doslovce ovak debel. Ja trebam napisat Goran Vugrinec. Buraz, pisani slovima, ja krenem to pisat, to... Žena me pita, jeste vi? Jesam jebate. Počelo mi je toliko na živce ići to potpisivanje naloga u banci, da ružno izgleda, da sam zadnji put kad sam dizao novce, uzeo sam kemijsku i samo sam ispunio taj kvadrat. Samo sam ga ispunio do Ibera, jebote, kao je ovo vaš potpis, da, crni kvadrat je moj potpis.